je datum rođenja? Mislim da je to manje bitno. A svejedno ga reci, molim te. Za početak, kako ti se sviđa ovaj S4S quiz? Odlično, super ste ekipa, voditelj vam je simpatičan, jako dobro vodi, tako da 5 od mene. Tu smo za stolom koji se zove... Randy Kurton. Ok, neću pitat. Šta ste sve naučile? Pa svašta. Dosta toga nismo znale i naučile smo. Ovo je bio jedan iznimno precizan i kvalitetan odgovor. Kako ste zadovoljni sa svojim rezultatima? Pa moglo je bolje. Jeste nešto novo naučile danas? Definitivno. I snoćete prošla puta. Koje je najjednostavnije pitanje na koje niste znali odgovor? Koje je bilo? Ova neka zastava je bila. Ne. A piratska zastava? Nije bio Oton Iveković, nego bio drugi. Ne, bio je Oton Iveković i to nismo znali. Girl, zna se da se nikad prvi odgovor ne briše na ispitu. Svejedno ga reci, molim te. Danas smo naučili više stvari. Prvo, da se prvi odgovor na testu ko vam prvi padne na pamet ne briše. Drugo, ljudi i dalje vole kvizove. Ne znam zašto ja nisam bila na nijednom i ne znam zbrojat bodove. To je treća stvar koju smo danas naučili. Ako vi imate neka zanimljiva pitanja na koje ne znate odgovore ili želite sudjelovati u našem kvizu, slobodno nam se pridružite u S4S-u. Svoje dojmove i čudna pitanja pišite u komentarima. Pozdrav, braćo!